Ali ne treba biti tako belo, što je to? Ajde, reći da li treba biti. Kako znam? Apsolutno moj! Samo mi nisu da... Pa gdje sad ne idemo iz donacije? Tu si ta crna. Da. Molim! Apsolutno moj si broj! Da, tako, tako. Pa tako je peo. Ne, nisam. Isto pa evo. Ajde, onda ti verba sam. Ajde. Znači, čitaš samo ovo što ti je zbogljeno. Evo, Zmagovo ćeš jabuku da bolje. Sandi. Apsolutno moj. Sandi, hoćeš jabuku? Sandi. Apsolutno tvoj. Živo ti moj. Sandi, hoćeš jabuku da bolje. Samo ti si taj specijalna broj. Tebe ne predstavljam kao ljubav, jel? Kako to? Ti ne daš tako da te predstavim. Jer ona čuti, ja sam nju kad sam govorio da je zlo, da je sve najgore, da je ovako, da je onako. To ti je odgovaralo. Mojem? Opet ti o njoj pričaš. A ti mi sad navaljuješ to, jer mi ti praviš pritisak. Niko više. Ti tvojim govnima pričama, ti meni praviš problem. Ti meni tvojim pričama praviš problem. Ti ga meni praviš, jer ti meni uvijek pričaš o tome. Ti meni to non stop pričaš. Ti meni to non stop pričaš. Ja ne govorim, ja pričam svo vrijeme o tebi i o tome da li ja volim tebe ili ne volim. Ti mene jebeš namjerno. Govoriš meni da ja tebe ne volim, da ja ovo, da je ono jesi. Kad sam ja rekla ti me ne voliš? Ja sam jedna. A šta govoriš? Govoriš da ja plaćam zbog nekog drugog. Jesi ti bolestan djevojka? Ne, kad si ti rekao, nije mi ko si... Kako možeš ti da meni pričaš, alo, znaš ti šta ja radim, druže, sebi zbog tebe, alo, jesi ti bolestan djevojka? Zbog nje? Ti si rekao, ovdje nisi mi bila, nisi mi niko ništa, nisi mi bila. Zato što sam se i rekao, htio sam da vidim, hoćeš li se nasmijat, htio sam da te nasmijem. Ma, stvar. Htio sam da te nasmijem, poginuo da Bog da. Pa što si ozbiljan onda ako si sad me nasmeješ? Pa zato što si ti odmah krnula jer si me iznervirala jer si rekla kao šta ima on meni da donosi. Ne, ja sam rekla kao pa što šta sam ja u smislu eto nisam ti više ništa i niko ništa, šta sam ja da bi mi donio? Prvo si rekla ti. Pa da, ja sam prva. Pa prva, pa ti prva rekla. A ti si trebala da kažeš... Život je moj. Ti meni... Samo ti si taj. Nisam ja ovdje za, znaš, za džabe i za male pare, razumiješ? Meni su velike. Kome god da su male, meni su velike. E da ja ovo sebi radim, da razbijam sve živo, da bi ja, da bi... I što će da mi sutra da izađem kao klošar neki, jel? A što si to uradio? Pa zato što me ti izluđuješ. Da ne možeš napolje da izađeš. Zato što ti mrškaš, zato što ti se ponašaš kao džiberka mala. Da, što si meni najobičnija. Sve pričao, ja te nisam vređala. Pričao? Bolje da ti kažem mrš nego što si ti meni izgovarao. Pa šta kad si mi izluđala, šta da ti pričam? Šta ti kažem? Šta ti kažem? Jesam te pljuvao? Ali ja tebe nisam pljuvala. Jesam te udario? Jesam ja te udarao? Ja tebe nisam pljuvala. Pa ko je rekao da si me pljuvala? Ti meni govoriš, hoćeš da uvjeravaš mene, postavljaš mi pitanje sinoć. Pitanje mi postavljaš i opet to sad radiš. Ti hoćeš u mene da ubiješ. Neću. Pa ja ću da uzmem glavom sledeći put da otvorim glavu na pola ođe sebi. Evo ja ću na pola da otvorim glavu i kraj. Svaki put kad mi budeš minu pominjala. Kad mi budeš pričala da ja zbog nje nešto radim. Moj da me jebeš u oči 7 mjeseci. Ti pričam da ne volim, da volim tebe. Što kome ja dokazujem, imao sam, bio sam, što ja sam istripovao tebe za tu dokazujem nešto. Koga boli kurac? Tebi moram da se dokazujem i da se objašnjam tebi, da glavu lomim sebi zbog tebe. Da izađem 2 godine zaredom dokazivajući da ja nekoga ođe nešto volim. 2 godine zaredom da izlazim bez, kao klošar neki, jel? Da bi ja vama nekim sitničarima koji ne znate ni šta je znači riječ ljubav dokazao da volim nekoga. Sitničari, pa sitničari koji ne znate šta znači riječ ljubav. Samo ponižavaj ti, vređa, ja nemam. Da znaš šta znači riječ ljubav, ne bi govorila da onaj. Šta je sve stiglo ođe za tebe? Nema s kim te povezivali, nisu. Pa jesam ti pravio haos? Nema problema. Jesam ti pravio haos? Samo ti vređi i ponižavaj, tu sam da slušam. Još kažem ti, jesam ti pravio haos? Nemoj da se, da zabadaš nos gdje mu nije mjesto.
Ja ti samo gažem, nemoj da zabadaš nož gdje mu nije mjesto. Samo ti vređi. Da ja ne zabodem nož gdje mu nije mjesto, a da znaš. Ako zabodem ja nož gdje mu nije mjesto, onda ćeš da vidiš. Samo tako. E, ja ti kažem, jer neopravdano govoriš o svemu. O svemu govoriš neopravdano. Nemaš jedan dokaz za to. Nemaš ništa. Neopravdano. Sumnja ti je neopravdana. Ništa, sve je neopravdano. Ne postoji ništa. Ja bih tebe ukupač. I kraj. Ne postoji ništa. Sumnja ti je neopravdana. Imaš pravo da misliš i da sumnjaš, ali ti je i ta sumnja i to, sve ti je to neopravdano. Čak mi je, pa evo da ti kažem odmah, mnogo bi lakše prošlo da sam sa bilo kojom drugom djevojkom u vezi nego s ovom. Evo da ti kažem ja sad otvoreno, provjereno. Evo to ću ti reći sad, provjereno, otvoreno. Da bi prošao kao med i mlijeko da sam sa bilo kojom djevojkom, samo da nisam s tobom. U ovom realityu, da. Tačno, to da znaš samo. Zato što je to zanimljivo, a nije dobro. E tako. A ti pretvaraš, hoćeš da stvoriš ovaj odnos, da ni ovaj odnos nije dobar. Objašnjavam ti samo zašto. Objašnjavam ti zašto. Sjedi da ti objasnim zašto. Neću. A ti radiš i doprinosiš, samo sekund, sjedi. A doprinosiš, stani sekund da ti objasnim. Stani da ti objasnim ovamo. Alo, stani ovdje da ti objasnim. Nemoj da urlam da se deram po cijeli dan. Dođi ovamo. Ujebem li ti majku, ti jebem u pičku. Samo ti si taj specijala moj. Apsolutno moj si broj. Ma nije, brate, nismo ga malo prijatelji. Ja volim kad se ono topi u tim. Kada slatka. Bodeš me, ja te... bacim te, onda te koristim za neke seksualne... Nema svaša, šećera ima. Ja volim ono da ne pokrivi, ali da sazri. Miki, što činiš, bro? Si bolje, bro. Jesu svi vratili... Džabe, sam i bolje i lošije. Biće, ajde, bit će sve u redu, nemoj zebati, ajde. Biću ja bolje, neću biti, razumiješ, nisam, ide, brate, razumiješ, dalje, nego je... Probam nešto drugo, brate. Dobro, gotovo, završit će se ovo, ima života, mlad si, sve se zaboravi, sve prođe. Biće šansi u životu koliko hoćeš. Ja 100 puta propo pa se digo. Ti si ga upropastila. Vezu i odnosi, sve si upropastila, ti. Ti si glavna propast za naš odnos. To da znaš. Ti si propast našeg odnosa, to da znaš. Da ne bude da sam ja prouzrokovao bilo šta. Skloni mi se više, neću da te gledam. Pa idi plači zbog nekog drugog, kao što si plakao. Mrš od mene. Da bi ti prošao s drugim devojkama bolje nego sa mnom. Hvala ti. Divan si. Kako ti pričaš da sam ja plakao zbog nekog drugog? Jesi ti bolesna djevojka? Jesi ti normalna djevojka? Znaš šta radiš ti? Divan si. Jesi ti normalna djevojka? Ali dobro, ti voliš kad te devojke varaju na oči. Jesi ti bolesna? Ljubomorne na oči. Ne. Ti to voliš. Ne, šta ja to volim? Ne. Kako sam ja to dokazao? Niko Dana Jovanović pa kod nje sad. Koga boli kura za nju? S njom bi ti bila bolja veza. Koga? Jer znam da si koga? Bila je pored, ne. Na nju si mislio. Mrž od mene, ono, neću ne. Da te zlužam ono, više. Sa bilo kojom djevojkom ođe. Na koga sam mislio, nisam ni vidio, boli me kurac. Ni znam ja našto. Svaka veza, a da nije s tobom bi bila bolja. Ovdje bi se govorilo lijepo o njoj, a najgora bi bila. A sad ti praviš od naše ove koja možda bude dobra, praviš najgoru. Ne. Nego me ne slušaš što hoću da ti... Nemoj ti mene da učiš šta ja pričam. Ja vrlo dobro znam šta ja pričam. Nemoj da praviš budalu od mene, znaš. Nemoj od mene budalu da praviš. Super, samo tako, gure ga. Nemoj da ga ja da izjebem, da pojebem po kuću, ođe na tvoje oči, da ti život uništim. Ne može mi porudi ono što me sinoć povredilo, tako da možda radiš što hoćeš. Šta te tebe povredilo sinoć? Tebe povredilo nešto. Ću ti balavica jedna mala. Mš. Tebe da povrijedi nešto. Marko, ima li još slikanja, ne? Ima.